Kako bojkot može da se okonča? Na dva načina. Ali čekajte, izvinite. Jedan je da se izađe na izbore pod Vučićevim uslovima i drugi način je da se dođe do uslova za poštene i slobodne izbore, ali ne da to bude mjesec dana pred izbore, nego onog trenutka kad dođe do sporazuma i kad svi kažemo uslovi su slobodni i pošteni, najmanje 6 do 9 mjeseci mora da prođe i da imamo mehanizme da se to podrži.